Projekta Most prijateljstva, svi ovi učenici i njihovi roditelji imaće javni čas. Osim što će imati pravilnije držanje, benefit ovog projekta je i to što su i jedni i drugi osnovci stekli nove prijatelje i upoznali susednu, ali ipak drugačiju kulturu i običaje. Majdanpek, Danica Canić, Televizija Pink. E, imamo kuvara sa nama, nemo da se hranimo zdravo, da jedemo svežu hranu, da jedemo povrće i voce. Žilijen. Jeste. Već smo naučili, da možeš slobodno da koristiš te teške kulinarske izraze. Jeste. Posolimo. Dobro. Pobiberimo. Malo origana. Ovim obrokom za 5 minuta, mi smo ga produžili na 15, dali smo ti više vremena. Da, da. Dakle, ispražili smo piletinu na maslinu. Od ukusa, koliko ko voli. Još maslinovog ulja. Samo po trunku od ozgo da napravimo kao dekoraciju. E, dobro. To bi bilo otprilike to. Super. Hvala ti puno na gostovanje.